Šta je Zora? Nema. Evo, serija počinje. 3, 4, sad. Ajde, serija! Ajde, pustite seriju, ljudi, stvarno. Pustite malo, brate. Kaj je, bre, ovo, serija? Kaži joj da sloni ruke sa tvoji ramena, ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Koga lažeš da je njega ono što je moje, nije kome rečeno, nego kome suđenje. Samo majicom pokupi, volite kuna.